Često se govori ovako nije bilo ni 90-ih i da je 90-ih bilo veće slobode na javnom servisu. Vi sad možete da napravite poređenje. Kako bi vaša ocena bila? Da li je zaista prejaka ocena kada kažu nije ovako bilo ni 90-ih? Istorija se ne ponavlja. Nije bilo ovako. Znači, to ništa još sad ne znači u smislu boljitka ili nazadovanja. 90-ih smo imali krvave ratove u našoj zemlji. Ja pod našom zemljom podrazumijem zemlju u kojoj smo svi rođeni, Jugoslaviju. I imali smo 93. neshvatljivu inflaciju. To su dve stvari koje danas nemamo. A što se tiče sloboda? Što se tiče sloboda, Dragoljub Milanović, tadašnji direktor RTS-a koji će posle odslužiti desetogodišnju robiju zbog toga što je ubio 16 mojih kolega uz veliku pomoć Jovana Ristića, tadašnjeg direktora programa, reditelja prepoznatljivog po velikoj količini bedževa. On je ljude uterivao na mrgođenog lica na radna mesta, prebrojavao ih ovako, da li su svi na svom radnom mestu, kao što ja sad gledam vaše kolege, i svaki dan im govorio da nikom ne padne na pamet da napuste radno mesto, jer je ratno stanje i da će momentalno dobiti otkaz. I kada je došla raketa, oni su svi bili na radnom mestu. Dakle, Dragoljub Milanović, koji je propustio da izvede naredbu 37 savezne vlade o dislokaciji RTS-a i zato je odslužio robiju, je tada rekao: redakcija za kulturu je tumor na zdravom tkivu televizije. To je moja redakcija koja je emitovala Razgolićeni grad i Metropolis. On nije uspeo da nas uguši. Sada mi nemamo više tu slobodu. Da mislimo svojom glavom. Sada podležemo svim standardima političkog novinarstva.